Nisam do tada, koliko god to nekom smešno zvučalo, gledao na televiziji. Stvarno su bili za mene na neki način veliki. Igrali su u velikim klubovima, ja sam još igrao naše prvenstvo, ja sam igrao u Crvenoj zvezdi, bio kapiten Crvene zvezde, ali sigurno da taj prvi kontakt je meni lično mnogo značio. Kad, znaš, kad dođu, tu si da im pomogneš, znaš, ipak malo, znaš, malo ga, ono, kako da kažem, i zafrkavaš, i znaš, imaš neki odnos, znaš, ono, trudiš se da imaš neki odnos, da praviš neki odnos dobar, znaš, da primaš šalu i da daješ, znaš, ono, da, i da daješ, tako da, znaš, ono, ja tebi kažem nešto, evo, ono, znaš, ti iznajdeš, ti se digneš nos i odeš tamo, kao, i tamo me pljuješ, znaš, nema. Kao ovde, raščistimo između mene i tebe i super. I svi su me odmah prihvatili sa nekom vrstom topline, pomagali su mi kako na treningu, tako i van njega, pričali sa mnom. Duh, ekipa je stvarno kao jedna velika familija. Sad kad uđemo svi u taj, mi se nismo videli, ja mislim, 3 meseci i stvarno lude je ko kad ne vidiš familiju dugo. Ja znam kad je Kuzmanović došao, da ne bih mu zaboraviti. Kako je Kuzmanović došao, to je show bio. Znači, to je bio show. On, i ja, dečko, dobar da ga maneš, ali još nije znao ono naš dobar, dobro nije znao srpski, nije znao ove, naš mago bi stoje. Ne možeš ti, mora dođeš pripremljen. Mora dođeš pripremljen. Nema uvat, između dve i četiri vatre ti je to, znaš. Jedni s ove strane, drugi s ove strane. Ti dok ne odgovoriš na ovo, ti već da zada zadak s ove strane. Znaš. Kad je trening, sigurno, znači maksimalno smo posvećeni tom radu. Trening u reprezentaciji je za svakog igrača, to se osjeća po načinu, po pristupu treningu. To je veliko zadovoljstvo. I iz toga mora da izađe kvalitet. I... Stara dobra izreka kako treniraš, tako igraš, tako da su maksimalno profesionalni i ozbiljni na treningu. Atmosfera. Znači, ako nemamo dobru atmosferu, ako nemamo dobru komunikaciju između nas, van terena, kako idemo na terenu? Ja sam mislio da u reprezentaciji stvarno svi igrači se nekako ne znaju, jer ona igra tamo, ali ovde skoro svi iz Srbije ili i jedan ili drugi ili si igrao u Partizanu ili u Zvezdu. I svi se nekako znaju iz starih vremena i to se onda vidi. Mi se svi jako dobro poznajemo između nas i sigurno da je jedna lepa atmosfera, da kažem, jedno lepo zezanje između nas. I to je ono što krasi našu reprezentaciju. Ma kako to izgledalo na terenu, imamo i loš dan i dobar dan, ali svi smo dobri prijatelji, svi smo dobri drugari, svako bi za svakog, što kažemo mi, podmetnuo svoja leđa. Najbolji je odnos kad imaš dobar odnos i i van terena i na terenu. Kad je dobra grupa i kad se poštujete. Znači, najvažniji faktor atmosfera. Ma jeste sve i put, i ideš vamo, ideš tamo, i cimanje, i proteklih 7 nedelja sam igrao subota, sreda, ali kažem, nema veze, ovo mi je zadovoljstvo i čast i ovo je užitak. Tako da stvarno je ono, stvarno je super, znaš, ima i zezanja, ima i druženja, ali kad se radi, radi se. U svakom momentu dok traje utakmica, svaki mogući moment, meni samo to pikne kroz glavu, znači šta bi tom narodu to značilo. Tako da sigurno imam veliki motiv da sve ono što nisam mogao da dokažem u klubu, da ostavim srce na terenu, sad ostavljam za srce za svoju zemlju. Jako je teško igrati za reprezentaciju, jer si ti odgovoran
za sve te ljude koji su pored malih ekrana, koji su na stadionu. I mnogo boli kad čuješ kritike, ne pojedinačno, nego kao reprezentacija, jer mi smo skup sjajnih pojedinaca i kad se sklopi tu jedan dobar kolektiv, mi smo jedna jako kvalitetna reprezentacija. I da želimo da dokažemo svima, ne samo našem narodu, nego cijelom svijetu, da se radi u jednoj reprezentaciji, u jednoj grupi igrača, koja u svakom trenutku zna šta hoće. Pa igraš za svoju zemlju, to je vrhunac jednog sportiste. Nisam gladan, da kažem, nekih golova ili neke lične afirmacije u crvenom dresu, reprezentativnom. I nekako prija mi taj pritisak. Mislim da mi to daje onu neku pozitivnu energiju da koncentraciju, da budem na svakoj utakmici maksimalno spreman i da maksimum. Spreman sam apsolutno sebe da podredimo reprezentaciji i kolektivu u celom timu i uopšte mi je nebitno ko će postići gol, ko će asistirati. Znači, možemo da se, ja mislim, ne da mislim, nego sam ubeđen da ova generacija koju sad imamo, znači možemo da se suprotstavimo svim reprezentacijama na svijetu. Ja vam garantujem da igrač koji nije u formi, a dovoljno motivisan, dovoljno voli svoju zemlju i dovoljno ima pravi pristup dresu nacionalnog tima, može da bude na 10 utakmica najbolji igrač. Jer je to nešto stvarno neka draž. Mnogo sam sretan kad vidim svoj narod sretnog posle utakmice. Pomenuo si Ligu šampiona, velike utakmice, derbije ovdje u Italiji. Nijedna ne može da me dotakne, na primjer, kao Srbija, Litvani u Beogradu. Koliko imam, pod navodnicima, veću tremu da igram i odgovornost Srbija, Litvani, uzao sam Litvani ovako, nego da igram Inter Milan, Milan Inter, Inter Juve. Igrali smo Inter Manchester, znači, ne može se meriti. Kažem opet, jedino što mogu da konstatujem to je da mi je jako drago što sam deo ove reprezentacije i nadam se jedne uspješne generacije.